ovo? Izgledaš divno. Šal na prugice je prava stvar. Ne! Izgleda da šalovi nisu za svakoga. Zdravo, Riz. Već se vraćaš iz laboratorije? Zdravo. Baš čudno. Mogla bih se zakleti da sam jutros ovde ostavila novi šal. Da ga nisi videla, Zira? Imao je plavo-bele pruge. I bio je jako skup. Ne, nisam videla nikakav šal ovde. Pa, valjda će se pojaviti negde. Zira, molim te, drži oči otvorene. Ne bih voljela da ga izgubim. Šta sada radim? Trka po gradu. Idemo, Orle. Da, hajde. Tako je. Opet gubimo? Da, kad smo svaki put mi Albatros. A sada, dokreći ga. Ajde, Albatrose. Haha, bravo u zamku. Albatrose, da vidimo Albatrosov šut. Sada! Kakvo je to gakanje? Imamo jednu novu igru koju sam smislio. Da sada je usureni Zenderov tim izgubio 97 poena zaredom, a čak smo im dali prednost. To je zato što je sad stalno terate da igramo igru Albatrosa gubitnika. Ko ćemo mi da budemo orao sledeći put? Ne može. Zaboravili. Ne može. Nema šanse. Gde je uopšte onaj smotani Ed? Kaže da mora da pretraži internet, traži neku strogo čuvanu tajnu. Da, tako izbacite! Konačno mogu da gledam preživljavanje novog supermodela u miru i tišini. Ne brini, Betani, glasao sam za tebe. Hej, obožavam ovu emisiju. Je li još uvek u igri? Ovo je repriza? Ta Betan je užasna. Kako napreduje ta istraga, Ede? Vidite. Ej, čekaj, pa mi znamo tog starca. Pa ko je on? To je onaj ludi pilot koji nas je vozio do Švajcarske. U čemu je problem? Ostali smo bez goriva. Zbogom. To je onaj krelac koji nas je ostavio na cedilu na nadmorskoj visini od 15 km. Pa nije nam dao ni obrok da pojedemo. Pogledajte! Šta je bilo, deda? Opet sprovodiš neke Ti čini? ga poznaješ. Ne njega, već knjigu. To je zbirka karata, puna je dinosaurus kartica. Gde bi pilot mogao da nađe tako nešto? Čekaj, možda su lažnjaci. Pa moramo barem da ih pogledamo. Alfa banda ima misiju. Hoćeš u mega tržni centar? Hajde, bit će zabavno. Možemo da gledamo radnje. Kupit ću ti nešto da prezalogajiš. Zvuči dobro. Onda smo se dogovorili. Ovo je za Gricka i Asa. Božanstveno. Obukla si ih. Da, jako im se sviđa. Pa nisam baš siguran, ali nije da im se ne sviđa čim ih još uvek nisu pocepali. Tačno. Jesi li čula, Paris? Njima se sviđa. Zašto ti je toliko bitno da imaju odeću, Zoj? Zato što idemo u mega tržni centar. Kada si tamo, moraš lepo da izgledaš. Pa ja ću da ovako idem. A šta će Paris da obuče? Ja ću da kupim nešto novo kada budemo stigli tamo. Pa, idemo. Znači, tražimo šal? Da. Igrala sam se sa Rizinim omiljenim šalom i Paris ga je pocepala u param parče. Pravi
pravi šal je verovatno jako skup, a ja moram da mu nađem neku zamenu u megatržnom centru. Zašto bi to radila? Zašto joj ne kažeš šta se desilo, da ti je žao i razumeće? Ma stvarno, jesi li ti upoznao Riz? Ona nije od onih što praštaju. Slažem se, da. Šta? Zar se ne sjećaš pre neki dan? Izgleda da si u pravu. Sljedeća stanica, mega tržni centar. Pa, pošto ćemo kasnije biti u nevolji, sada možemo da se zabavimo. Wow! Ricko, prestani! Siđi dole! Hajde, Ase, budi dobar. Izgleda da ćemo ovdje morati malo da im stegnemo uzicu. Pogledajte, kakvo je ono mesto. Da nije igraonica. Strava! Hajde, da vidimo kakve igre imaju. Hej, izgleda da je još neko pušten s lanca. Juvelirnica! Paris, šta kažeš? Da li ti se sviđaju? Paris? Paris! Paris, dolazi ovamo! Prestani, Paris, ne! To nije tvoje! Ne brini. O, dobra devojčica. Bože, ali je sladak taj dinosaurus. Hvala, Čiko! Hej, kako to mislite? Pa ona je pas! Dinosaurus! Ovde! O, baš smešno! Čekajte malo, jesu li vam to dinosaurus kartice? Da, upravo to. Hoćete da mi je pričuvate? Odmah se vraćam! Važi. Max! Rex! Gde ste? Mrzim da putujem metrom. Barem si zauzela mesto onom čikici. Ugrabila si mu mesto pred nosem. Hej, klonite se! Pomerit ćemo se kad budemo hteli. Šta ti gledaš? Lepota nije prelaz. Wow, jeste li njima nekakve? Samo izvolite, sigurno žurite na neku reviju. Molim te, kakvu reviju? Za noć veštica? Malo sam zabrinut. Jesi li sigurno da ćemo sa ovim moći da prođemo? Ne brini, samo me prati i radi isto što i ja. Potrudite se da izgledate što manje... Hej, čekajte malo. Ko, mi? Ne mogu da verujem koliko imate dinosaurus kartica. Da, ali ko zna da li su prave? Pa, znam kako možemo da proverimo. Čiko, mogu li na kratko da ih uzmem? Samo izvoli. Šteta, izgleda da nije prava. Wow, ima znak vetra. Šta kažeš, Rex, mogao bi ti da pokušaš? U redu. Šta sve neću vidjeti? Stari ljudi pokušavaju da se provuku sa dečijim kartama. Da li morate da upotrebite reč stari? Užasno zver! Shvatila sam te! Ne, ti je još gore od tebe! Upravo sam video dinosaurusa! Dinosaurusa? Zar to nije izgledalo kao dinosaurus? Ova je prava. Znam da zvuči ludo, ali... Da. Izvinjavam se. Da? Da li biste mogli da mi kažete gde ste ih nabavili? Pa... Da? Zaboravio sam. Pa, ako ste voljni da ih prodate, koja bi bila cena? To je teško. Stoj tamo ti!
Opet ona matoro. Hoćeš li, molim te, prestati tako da me Petan zoveš? je to iz poštovanja! E pa poštuj ovo! Izvinjavam se, sjećaš se nas sa ljubkog putovanja u Švajcarsku? Nikada nisam doživjela opasnije putovanje. Onda kada si zaboravio da sipaš gorivo, sigurno se sećaš kada si nas ostavio na cedilu usred Alpa bez pilota. Ne. Ništa ti nije poznato? Zaboravi na to, sada nam je samo važno da nam trebaju tvoje karte. Koliko ceniš tu zbirku? Hej, mi smo prvi stigli! I već se dogovaramo o kupovini. Zato odzujte odavde. Vi odzujte, letite kući i gledajte crtači ili šta već derišta rade. A sada, osim ukoliko nisi gori trgovac nego što si pilot, prodaćeš nam te Molim karte. vas, Čiko, nemojte da im prodajte, prodajte nama, molim vas! Prodaj! Paris, nemoj da jedeš njegov pomfrit. Gricko, nemoj da mu jedeš glavu! A se i ti se smiri. Ne brinite za njih. Kao što rekoh, ja volim dinosauruse. Izgleda da su prepoznali neke drugare. Oprezno, Gricko! O, dobro je on, sine. Evo, deco, vi uzmite zbirku karata. Stvarno? Vi to ozbiljno? Da, izgleda da vi volite dinosauruse isto kao ja. Hvala, Čiko! Baš vam hvala, glupsoni. Idemo! Idemo! Ona matora je baš brzo nestala. Brzo je za staru ženu. Stare žene nije tako teško uočiti. Dobar pokušaj, ali neće vam uspeti. Uspelo je! Hej, vraćajte se ovamo! Vraćaj to! Kako su oni krelci tako brzo nestali? Ups! A tu ste! Idemo! Vraćajte se! Taša je! Svaka ti čast, smotani! Idemo za njima! Moraju biti ovde negde. Barem ćemo uočiti na njihove dinosauruse. Ha? Eno ih! Idemo! Dajte nam te karte, derišta. Hej, one devojčice, kod nje je zbirka! Bolje bi ti bilo da si u pravu. O ne! Moramo da je uhvatimo! Provući će se kroz rešetke! Ne! Kako ona može da prođe, a ja ne? O, ne očekuješ valjda da odgovorim na to? Nema veze, i onako je tamo kapija. Jao. Moram negde ovo da sakrijem. Jurnjava je gotova, gospođice kraljevice karata. Daj to meni. Kakav je to zvuk? Ne mogu više da podnesem. Moramo da idemo tamo! Da! Onaj čovek je dao zbirku karata nama. Da, i zato ćemo je mi uzeti. Hej, šta si uradila sa njom? Eno je, sakrila je u statu! Zgrabi Pravi to! to! Karte su naše! Je li neko uzeo? Naši planovi odoše u vodu. Idemo! Dino napad! Parasaurolopuse, rasti!
kako smo dospeli ovde? Da, gde smo? Sigurno na vojnom polju. Pogledaj, Rex, ceo grad je nestao. Da se nismo negde transportovali. Da smo se vratili u doba dinosaurusa. Dobro je, Paris, drži se! Prepusti to meni, Zira. Dino napad! Idemo, Triceratopse, urliči! Hajde, Teri! Sredi ih sve odjednom! Vulkanska erupcija! Ne, Gricko! Šta je ovo? Molim vas, treba nam vaša pomoć! Odakle su se oni stvorili? To su pteranodoni, ili tako? Šta god da su, krenuli su na Terija. Hej, upotrebili su metalno krilo! Dobro, hajde, Teri, ustaj! Ovo ne izgleda dobro. Bilo mi je drago da te poznajem, Ortak. Hej, ovo mi je nekako poznato. Da, sad se sećam! Teri, upotrebi smrtonosni šut! Uspelo bi nam da smo u video igrici! Imam te, Teri! To! Hej, vratili smo se kući! Vremenska vrata su se preokrenula. Pogledajte kod koga je zbirka karata. O ne! Da. Bravo, Zendere! Idemo odavde! Prilično je brzo za staricu. Koga ti to nazivaš staricom? Mislim da je mislila na tebe. U Onyx zbirci je bilo toliko karata, a uspeli smo da se vratimo samo sa ovom jednom. Imam osjećaj kao da nismo uspeli. Meni zvuči da ste bili uspešni čim ste nabavili jednu. Pa valjda. I bilo je strava gledati pteranodone u borbi. Da, bit će još prilika da se vratimo tamo i uzmemo još kartica. Tu si u pravu. Sljedeći put ću da sredim tu alfa bandu. Pa Zira, kako si uopšte znala da će karte biti u megatržnom centru? Vaši držači reaguju na dinosauruse, a ne na kartice. A nismo znali da su karte bile tamo kada smo otišli. Razlog što smo otišli u mega tržni centar. Još šta? Hajde, Zira, reci joj istinu. Da, znaš da je to jedini pravi način. Način za šta? Riz, žao mi je. Tvoj plavo-beli šal je upropašćen zbog mene. Pokušala sam da ga stavim na Paris, ali njoj se nije dopao pa ga je pocepala. Onda sam htjela da ti kupim novi, ali pošto nisam mogla da ga priuštim, htjela sam da ti nađem neku zamenu u tržnom centru, pa sam nagovorila društvu da pođu sa mnom. To je jedini razlog što smo... Nisi morala sve to da radiš. Šta? Taj šal sam zapravo kupila na rasprodaji. Stvarno? Ne bih se ljutila. Samo sam htjela da mi se izviniš. Stvarno? Sve vreme si znala što se desilo? Da. Sljedeći put prepusti modu za Paris. Ali u Francuskoj. Dinosaur King is what you wanna be, yeah. Dinosaur King is your destiny, yeah.
in the present. Time been twisted upside down. These fossils are colossal. Only one can wear the crown. King is your destiny. Yeah.